Dobar dan, mislim da možemo da počnemo. Dobrodošli u 83. tematsku debatu u okviru projekta Otvorena vrata pravosuđa. Ovaj projekat okuplja 12 organizacija civilnog društva i strukovnih udruženja, a cilj ima unapređenje komunikacije pravosuđa i građana. Upravo zarad bolje komunikacije pravosuđa i građana, mi danas u ovoj tematskoj debati razgovaramo o veoma značajnoj temi, kako za pravosuđe, tako i za građane, o temi izmene Ustava. Moje ime je Marko Dejanović, ja sam šef Kancelarije Društva sudija Srbije i bit ću moderator ove debate, a čast mi je da vam predstavim sagovornike koji će u debati učestvovati. To su Dragana Boljević, sudija Apelacionog suda u Beogradu i počasni predsednik Društva sudija Srbije. Dobar dan, Dragana. Dobar dan. I Nada Đorđević, sudija Prvog osnovnog suda i zamenik predsednika Upravnog odbora Društva sudija Srbije. Dobar dan, Nado. Dobar dan. Na početku bih htio da se zahvalim i vama koji pratite rad našeg projekta i da vas pozovem da u komentarima za vreme trajanja ove debate postavljate pitanja na koje će sudije nakon uvodnog dela dati odgovore. Pre svega predlažem da krenemo od toga koje se odredbe Ustava menjaju. Pošto je u najavi ove tematske debate bilo dosta komentara da li se izmene Ustava tiču Kosova i Metohije, odnosno da li se menja status Južne Srpske pokrajine u okviru ovih izmena Ustava, pa bi najbolje bilo da nam Dragana Boljević, pošto je bila i član radne grupe za izradu akta o promjeni Ustava, da nam predstavi koji će sve članovi, odnosno odredbe Ustava, biti menjani ovim izmenama. Dragana, izvolite. Da, mnogi ljudi to još nisu do sad shvatili, znači menjaju se samo odredbe Ustava koje se tiču pravosuđa. Nikakva preambula se ne menja, ne pominje se Kosovo, niti se menja s tim u vezi bilo šta. I ono što se menja u Ustavu, to su ovlašćenja Skupštine, jer se iz nje izmešta izbor sudija na prvi mandat, to je trogodišnji mandat. Znači, to su oni pravnici koji nikad nisu bili sudije, pa kada se prvi put biraju za sudije, do sad su birani u Skupštini, sad to više neće biti, bit će birani u Visokom savetu sudstva. Onda predsjednici sudova takođe neće biti birani u Narodnoj skupštini, nego u Visokom savetu sudstva. I praktično većina od članova Visokog saveta sudstva, koja je do sada birana u Narodnoj skupštini, bit će birana od strane sudija, a pet istaknutih pravnika biće birani u Narodnoj skupštini po jednoj posebnoj, jako zahtevnoj proceduri. Ja do sada čujem mnoge poslanike iz vladajuće opozicije koji se protive ovakvom razvlašćivanju, da tako kažem, Narodne skupštine. Oni smatraju da bi Narodna skupština trebalo da ima kontrolu nad tim ko ulazi u pravosuđe i ko vodi pravosuđe u smislu predsjednika sudova i Visokog saveta sudstva, ali mislim da posle toga u nekoj diskusiji mogu da objasnim zašto je ovo rešenje dobro za naše pravosuđe i za naše društvo uopšte. Dobro. Da li biste vi, Nada, onda mogli sada da nam kažete šta vi smatrate da je dobro u predloženim rešenjima, šta bi se moglo unaprediti od rešenja koje su predviđena? Hvala, Marko. Pa, naravno, tekst, sadašnji nacrt ustavnih amandmana je znatno unapređen u odnosu na tekst koji je figurirao neke 2018. godine. I mi smo vrlo srećni, mislim, na Društvo sudija Srbije i uopšte stručnu javnost, što je taj nacrt više ne figurira kao relevantan. A unapređena su i rešenja koja se nalaze u sadašnjem Ustavu. Kada se pristupilo promeni Ustava, osnovni cilj te promene bio depolitizacija pravosuđa i jačanje nezavisnosti sudstva i samostalnosti tužilaštva. Našim gledalcima je sigurno poznato da se sada sudije na prvi mandat u osnovnim i prekršajnim sudovima biraju na 3 godine. Ovim ustavnim amandmanima je predviđeno, odnosno više neće biti 2-godišnjeg mandata, sudije i tužioci će prvi put biti birani na stalnu funkciju. Ministar pravde i predstavnik Skupštinskog odbora za pravosuđe
kao predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti više neće biti članovi Visokog saveta sudstva i budućeg Visokog tužilačkog saveta, koji se sada zove Državno veće tužilaca. Sve sudije i predsednici sudova će biti birani od strane Visokog saveta sudstva, a ne od Skupštine, kao što je to do sada slučaj. Zatim, unapređene su garancije nepremostivosti sudija, što takođe doprinosi jačanju nezavisnosti sudstva. Zatim, sam način rada Visokog saveta sudstva i budućeg Visokog tužilačkog saveta će biti detaljno regulisan pravosudnim zakonima. Ja moram da dodam da je zajedno sa nacrtom ustavnih amandmana izrađen nacrt teksta ustavnog zakona za sprovođenje ustavnih amandmana i tim tekstom je takođe predviđeno da u roku od godinu dana od stupanja na snagu ustavnih amandmana, naravno koliko oni budu usvojeni, će se menjati i prilagoditi u novom ustavu, odnosno tom delu koji će biti izmenjen, u delu koji se odnosi na pravosuđe. Dakle, novi zakoni će morati biti doneti i prilagođeni ustavu, odnosno usaglašeni sa ustavom u roku od godinu dana od stupanja na snagu ustavnih amandmana, a svi ostali zakoni će morati da budu usaglašeni u roku od dve godine. Što se tiče još neke pozitivne stvari su recimo sastav Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca. Visoki savet sudstva ima neparan broj članova, od toga su 6 sudije koje biraju same sudije, predviđeno je da ih biraju same sudije. Ostalih 5 članova će se birati iz redova istaknutih pravnika dvotrećinskom većinom u Skupštini, s tim što je u slučaju da ne budu izabrani u Skupštini na odgovarajući način, predviđen je jedan takozvani anti-deadlock mehanizam, ali o tome ćemo više govoriti kada budemo govorili, ako naše pratioci budu zanimali, neki uslovno rečeno nedostaci, odnosno čak i ova sadašnja rešenja koja predstavljaju unapređen tekst Ustava u odnosu na sada važeće odredbe Ustava koje se odnosi na pravosuđe, postoji mogućnost da se one dodatno unaprede, odnosno poboljšaju neka rešenja, prvenstveno u delu koji se odnosi na izbor tih 5 istaknutih pravnika. To će svakako i morati detaljno da bude regulisano zakonom. I u delu u kojem je predviđen način odlučivanja Visokog saveta sudstva, sa sada važećim nacrtom je rad nacrtom koji će biti, pretpostavljamo, usvojen u Skupštini, je predviđeno da Visoki savet sudstva sve odluke donosi većinom od 8 glasova, što nije dobro. Mi smatramo da bi bilo mnogo bolje rešenje kada bi se način odlučivanja Visokog saveta regulisao detaljno zakonom i da u svakom slučaju nema potrebe, upravo kako bi se izbjegla blokada tog tela, da se sve odluke donose jednakom većinom, jer nisu sve odluke jednake važnosti. Radi se o različitim, Visoki savjet odlučuje o brojnim pitanjima i nema potrebe, ni praktične potrebe, da se svaka takva odluka donosi većinom od 8 glasova članova Visokog savjeta. U redu, hvala. Dragana, da li smatrate da bi ovakvim izmenama Ustava do njih dođe bila obezbeđena nezavisnost sudstva? Pre svega, ovo je veoma važan i veliki korak u pravcu, da tako kažem, jačanja nezavisnosti sudstva kod nas. Sam način na koji je donet ovaj nacrt Ustava, da tako kažem, on još uvek nije akt o promeni Ustava, još ga nije Skupština usvojila, ali već smo ozbiljno zagazili i došli do poslednjih faza promene Ustava. Sam postupak i način na koji je to promenjeno govori o tome da je sudstvo i te kako uvaženo, kao što je i trebalo da bude, i da je, čini mi se, vlast shvatila da mora da ima jednu vrstu respekta prema sudstvu. Tako da su ta prva vrata ka jačanju nezavisnosti sudstva otvorena širom. Mi ćemo imati jedan ustav koji će biti uzoran ustav u evropskim
okvirima. On će se proučavati, rešenje iz njega će se i tekako proučavati, a kao što je Nada rekla, tu ima još prostora, to je u ostalom i Venecijanska komisija ukazala, ima još prostora za poboljšanje. I sve što Venecijanska komisija na šta je ukazala i tekako može da se poboljša. Ali ono s čim se ja slažem u jednoj od konstatacija, to ne može ni da bude čak ni preporuka, ali prosto konstatacija koju je izrekla Venecijanska komisija, to je da je ovo početni korak i da sada kada se budu menjali pravosudni zakoni u skladu sa tim promenama Ustava koje će, nadam se, proći na referendumu, onda će se morati voditi računa o tome da pravosudni zakoni dalje razvijaju te odredbe u smislu jačanja nezavisnosti sudstva. Taj rad na pravosudnim zakonima u sledećoj godini biće veoma značajan, jer pravosudni zakoni mogu da pojačaju garancije nezavisnosti, a mogu i da ih smanje i veoma će biti potrebno da se pažljivo odlučuje u okviru svakog pravosudnog zakona, a kad govorimo o pravosudnim zakonima, to znači da će morati da budu menjani zakon o sudijama, zakon o uređenju sudova, zakon o javnom tužilaštvu, zakon o Visokom savetu sudstva, zakon o Visokom savetu tužilaca, tako će se zvati, zakon o sedištima i područjima sudova i morat će da bude menjan zakon o Pravosudnoj akademiji za koji smatram da će promeniti svoje ime i da će se zvati ne zakon o instituciji, nego zakon o svrsi zbog koje ta institucija postoji, a to je obuka sudija, kako onih kandidata koji se pripremaju da prvi put budu izabrani za sudije, tako i onih sudija koji svoje znanje unapređuju, kao što to moraju da unapređuju i lekari, ili piloti, ili bilo koji stručnjaci kod kojih, kako da kažem, stalna obuka je veoma važna. Dakle, ti pravosudni zakoni, kad budu menjani, oni će stvoriti ono što se kaže institucionalne garancije za jačanje nezavisnosti pravosuđa. Naravno, institucionalne garancije su nešto što vam stoji na raspolaganju, ali što moraju da koriste i sudije i građani. To znači da moraju i te odredbe zakonske moraju i u stvarnom životu da budu primenjene. Sudije da se ponašaju u skladu sa tim, jer to nisu to što bude propisano tim pravosudnim zakonom, to neće biti neko pravo sudija, to će biti njihova obaveza da se ponašaju po nekim jako visokim standardima koje se od sudije zahtevaju, a istovremeno će to biti i zahtevi koje društvo treba da zna, da na njih ima pravo i da očekuje da sudije ispunjavaju te zahteve. Tako da to je ono što se kaže nezavisnost u pravom, u realnom životu. E sad, kad govorimo o nezavisnosti, često se čuje, pa čekajte, te sudije stalno pričaju o nezavisnosti, kad će one malo da budu odgovorne? A to je, ili kad će da budu stručne pa da zasluže tu nezavisnost? A nezavisnost je, da tako kažem, jedna pretpostavka da građani dobiju pravo na pravično suđenje, na nepristrasno i pravično suđenje, koje je pravo građana i obaveza sudija. Znači, sudije su obavezne da tu svoju nezavisnost i te kako brane i da postupaju u skladu sa tim zahtjevima, to je jedna stvar, a to znači da one moraju da budu odgovorne. I onda, naravno, dolazimo i na teren toga da je nezavisnost jedna strana novčića, a druga strana novčića je odgovornost sudija. Tako da odgovornost, odnosno nezavisnost ne može da ide bez odgovornosti sudija, tako da građani ne treba da se plaše, pa ni poslanici, da kada sudije govore o nezavisnosti, da zaboravljaju na svoju odgovornost. Što je nezavisnost jača, to je i odgovornost sudija jača. To je prosto, treba da se zna. Dakle, opet da sažmem odgovor na vaše pitanje, ustavne promjene su korak u odličnom smeru,
ali da bi one mogle da se ostvare, potrebno je da budu doneti pravosudni zakoni koji će razraditi u tom smislu depolitizacije sve garancije na kojima funkcioniše nezavisno pravosuđe, a zatim je potrebno da se ponašaju sve tri grane vlasti na takav način da poštuju nezavisnost pravosuđa i da očekuju da se i same sudije ponašaju nezavisno i odgovorno. Spomenuli ste u svom izlaganju da je mišljenje o nacrtu amandmana dala i Evropska komisija za demokratiju putem prava, odnosno Venecijanska komisija. Možda bi zbog građana bilo dobro da nam objasnite šta je uopšte Venecijanska komisija i zašto nam je bitno njeno mišljenje, pa onda i koje su njihove preporuke u vezi sa ovim amandmanima. Pa znate šta, na području Evrope postoje dva velika, da tako kažem, entiteta. Uslovno govoreći, postoji jedna velika konfederacija država koja se zove Savet Evrope i jedna malo manja koja se zove Evropska unija. Srbija je članica Saveta Evrope. I u Savetu Evrope postoje 47 država i jednom kada budete primljeni u Savet Evrope, vi morate da poštujete određeni pravni okvir koji Savet Evrope zahteva od svojih članica. Između ostalog je recimo to da u vašoj državi ne sme da ima smrtne kazne. Tako da jedina država, čini mi se, koja nije član Saveta Evrope je Belorusija, zbog toga što ona i dalje istrajava u tome da ima smrtnu kaznu u svom pravnom sistemu. Dakle, onog momenta kada smo mi ušli u Savet Evrope, mi smo prihvatili da primenjujemo određeni pravni sistem koji je u stvari zajednički imenitelj za svih tih 47 država članice Evrope. Prihvatili smo određene obaveze i u skladu sa njim mi kreiramo naš pravni poredak. Ta, uslovno govoreći, konfederacija, kao što je Savet Evrope, ona ima i svoje, da tako kažem, sve tri grane vlasti. Ima skupštinu, koja se zove Parlamentarna skupština Saveta Evrope, ima, da kažem, vladu, koja se zove Komitet ministara Saveta Evrope i ima svoja, ajde da kažemo kao uslovno govoreći, resorna ministarstva, od kojih su za pravosuđa bitno njih nekoliko. Jedno je Venecijanska komisija, drugo je, da tako kažem, Evropska komisija za efikasnost pravosuđa ili skraćenica francuska SEPEŽ i još dva, uslovno govoreći, ministarstva, konsultativno veće evropskih sudija i konsultativno veće evropskih tužilaca. Ova dva veća, sudija i tužilaca, sastoje se od najviših, da tako kažem, od sudija najvišeg ranga po jedan sudija iz 47 država članica i oni unazad 20 godina definišu šta su standardi za pravosuđe u državama članicama. To je ono što se kaže evropski standardi. A onda ih koristi Venecijanska komisija koja i sama, ona je sastavljena opet od predstavnika, po jednog predstavnika i zamenika Venecijanske komisije, to su obično ili sudije ustavnog prava, ili sudije ustavnog suda, ili vrlo retko se dešava da to budu recimo ministri, vrlo retko, u svakom slučaju pravnici najvišeg ranga, čiji je zadatak u Venecijanskoj komisiji da procene da li najviši pravni akti jedne države članice Saveta Evrope, a to je prvenstveno Ustav, a zatim recimo i oni akti koji ustanovljavaju funkcionisanje državnih vlasti, zakonodavne, izvršne i sudske, da li su oni u skladu sa tim evropskim standardima do kojih je došao Savet Evrope. I Venecijanska komisija onda obično daje mišljenje, daje svoju ekspertizu, što se kaže, o Ustavu ili o pojedinim zakonima koji uređuju pravosudni sistem. Tako da kad se mi obraćamo Venecijanskoj komisiji, mi se njoj obraćamo dobrovoljno da bi ona pogledala da li taj naš pravni akt je saglasan, da li on u duhu tih evropskih standarda zapravo osuđe koji su do sada već formirani unazad 2-3 decenije.
Naravno, Savet Evrope, kao i Evropska unija kojoj mi težimo, jel? Mi smo formalno u procesu pridruživanja Evropskoj uniji, koja opet ima 27 članova, ili 26, sad ne znam tačno koliko ima kad je izašla Velika Britanija, mi pokušavamo da usaglasimo naše pravosuđe sa tim, uslovno govoreći, konfederacijama, jel tako, kako bi mogli da zadovoljimo njihove standarde i da bi ušli. A oni počivaju prvenstveno na podeli vlasti državne, na tri vlasti, na zakonodavnu, izvršnu i sudsku, na nezavisnosti sudske vlasti i na onome što oni zovu vladavina prava, a to znači da su sve državne vlasti i svaki pojedinac i pravno lice unutar određene države da su potčinjeni vladavini zakona. U redu. Kada Venecijanska komisija, odnosno sada kada je dala mišljenja, ko će postupati po tim smernicama? Možda biste, Nado, vi mogli da nam odgovorite na to pitanje. Dakle, kakva je dalja procedura? Pošto, ako se ne varam, radna grupa za izradu nacrta akta o promjeni ustava raspuštena, ko sada postupa po tim smernicama i ko menja postojeći nacrt? Pa da, radna grupa je završila svoj rad. Taj nacrt koji je sačinila radna grupa je bio prihvaćen na sednici Skupštinskog odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Da li će Skupštinski odbor prihvatiti preporuke Evropske, odnosno Venecijanske komisije i unaprediti tekst, mi to za sada ne znamo, ali nadamo se i verujemo da ima mesta za to poboljšanje. Taj konačno utvrđeni tekst odbora bi trebalo da prihvati Narodna skupština i ukoliko to prođe ovu proceduru u Narodnoj skupštini, spominje se u javnosti da bi taj nacrt ustavnih amandmana mogao da bude iznet na referendumu, gde će u stvari svi građani Republike Srbije odlučivati o tome da li će prihvatiti ove izmene ustava u delu koji se odnosi na pravosuđe ili ne. Dobro. Ako mogu samo da dopunim, Nadu, znači ustavni odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo Narodne skupštine je zaključio svoj rad 21. septembra i usvojio je tekst koji je poslao na ekspertizu Venecijanskoj komisiji i tom prilikom je i raspustio svoju radnu grupu koju je formio 30. juna prošle godine. On je rekao, po potrebi vidjet ćemo da li treba, možemo i da formiramo ponovo radnu grupu kada budemo videli ekspertizu Venecijanske komisije. Venecijanska komisija je dala, da tako kažem, dve vrste preporuka. Jedno je ono što je ona nazvala ključne preporuke, njih ima šest, i drugo je nešto što je ona nazvala ostale preporuke, njih ima četiri. Od te četiri ostale preporuke, dve se odnose na to da bi neke odredbe koje su sada trenutno u Ustavu trebalo spustiti na rang zakona. Znači, smatraju da ne bi trebalo u Ustavu da ostanu te odredbe. Jedna je odredba koja, jedna od te dve, koliko se ja sećam, je ta da način rada, način odlučivanja Visokog saveta sudstva, ono što je malo pre Nada pomenula, da je bilo propisano da bude 8 od 11 kada Visoki savet sudstva, a i Visoki savet tužilaštva kada odlučuje o nekim pitanjima, bilo je propisano da treba da ima 8 od 11, da se odluke donose sa 8 glasova od 11 ukupno članova, koliko ima i jedno i drugo telo. Venecijanska komisija je rekla to može da ide u zakon. Ne mora da bude. I druga stvar koju je rekla, da odredbe o nespojivosti određenih funkcija sa sudijskom ili tužilačkom funkcijom mogu detaljno i treba detaljno da budu regulisane u zakonu. Međutim, ono što su ključne preporuke, jedna se odnosi na sastav te komisije petočlane koju je Nada malo prepomenula, koja bi trebalo da stupi
na delo onda kada Skupština ne izabere članove Visokog saveta sudstva, odnosno Visokog saveta tužilaštva, pet članova Visokog saveta sudstva, odnosno za sada četiri člana Visokog saveta tužilaštva, kada ne može da dvotrećinskom većinom izabere te članove, onda bi trebalo da stupi na u pogon, tako kažem, petočlana komisija koja bi većinom glasova birala umjesto Skupštine, birala bi te istaknute pravnike za članove Visokog saveta sudstva, odnosno Visokog saveta tužilaštva. Nju trenutno, kako je koncipirano sada ustavnim promjenama, tu petočlanu komisiju čine predsjednik Narodne skupštine, sadašnji republički tužilac koji će se malo drugačije zvati u novom ustavu, da tako kažem, predsjednik Vrhovnog suda, predsjednik Ustavnog suda i zaštitnik građana. E sada, Društvo sudija je recimo dosta primedbovalo, da tako kažem, a i mnogi drugi stručni komentari su bili saglasni u tome da je sastav ove komisije da bi trebalo da bude drugačiji, zato što je ona mnogo primamljiva vlasti, da tako kažem. Jer pazite, u trenutnom odnosu snaga političkih, Skupština neće imati problem da dvotrećinskom većinom izabere članove Visokog saveta sudstva, odnosno tužilaštva. Ali neka druga, ustav se ne piše za ovu većinu. Ustav se piše za narednih ne 15, nego se nadamo 50 godina. Ili možda i duže. I sigurno će se dešavati situacije u kojima vladajuća većina ili vladajuća politička stranka neće imati dvotrećinsku većinu u Narodnoj skupštini. I poenta čitave te zahtevne dvotrećinske većine za izbor članova tela koji kasnije profilišu pravosuđe, jel, nosioce sudijske, odnosno tužilačke funkcije, jeste da se postigne jedan široki društveni konsenzus ili jedna široka društvena saglasnost o tome ko će ulaziti u ta tela. I u tom smislu, to je i Venecijanska komisija rekla, u tom smislu je odgovorna ne samo vladajuća većina, nego je odgovorna i opozicija. I to ne samo parlamentarna, nego i van parlamentarna. Znači, potrebno je da se proširi društveni dijalog i da se produži društveni dijalog, da se shvati da ti ljudi koji se biraju na sudijske, odnosno tužilačke funkcije, da to nije partijski posao, nego da je to državni posao i da zbog toga treba da se biraju tako velikom većinom. Međutim, ako bi se ipak dešavalo da se oni ne mogu izabrati tako velikom većinom, onda je potreban mehanizam za deblokadu. I to je ta petočlana komisija. Ali da se ne bi pribegavalo tome, da ne bi vladajuća većina rekla, ma neću ni da se dogovaram sa opozicijom, onda je potrebno da u toj komisiji budu možda neki drugi članovi, ne ovi funkcioneri koji inače bira vladajuća većina, jel? I to sa mnogo manjom većinom od dvotrećinske. To je nadpolovična većina poslanika kojom se biraju ovi funkcioneri, a neki se biraju i manjom većinom. Tako da je Venecijanska komisija preporučila da to bude, da se preispita sastav tog mehanizma za deblokadu, te Venecijanske komisije. To je ono što sam htela i ono što je i Nada uputila, da ako budemo razgovarali o nečemu što može da se unapredi, to je nešto na što je Venecijanska komisija uputila. Kao što je uputila na to da budući da će vrhovni tužilac državni, da tako kažem, biti ipak biran u Skupštini, da to bude na predlog državnog, odnosno to će se zvati Visokog saveta tužilaca, s tim da će Visoki savet tužilaca preporučiti samo jednog kandidata, a Narodna skupština će ga
kako kaže Venecijanska komisija, verifikovati ili potvrditi svojim izborom. Znači, moći će da, njeno ovlašćenje će biti da ga izabere ili da ga ne izabere. Ali će ipak Visoki savet tužilaca imati dosta veliku moć, jel, u tome koga će da predloži. Tako da je i to jedno od rešenja koje je predloženo. I od tih ključnih preporuka koje je Venecijanska komisija rekla, iako ja se mnogo ne bavim tim delom koji se tiče tužilaštva, to je naravno sasvim poseban svet unutar pravosuđa, još postoji ključna preporuka da se izbace iz Venecijanska komisija kaže idealno bi bilo, što ne znači da oni insistiraju na tome, ali kažu idealno bi bilo, ukoliko ne bi bili u Visokom savetu tužilaca dva člana po položaju, a to su ministar pravde i republički tužilac. Zato što Venecijanska komisija još dalje ukazuje da sada koncipirani prema ovim nacrtu ustavnih amandmana, sada koncipirani sastav Visokog saveta tužilaca ima manje od jedne polovine tužilaca koji su izabrali njihove kolege. Trenutno, po sada važećem ustavu još uvek, Visoki savet državno veće tužilaca se zove, ima 11 članova, od kojih 6 članova se biraju od strane zamenika tužilaca i plus je i republički tužilac 7. član, a prema predloženom amandmanu 5 bi se biralo od strane tužilaca i postojala bi ta dva člana položaju za koje Venecijanska komisija kaže da bi bilo dobro da ne postoje i da bi bilo dobro da najmanje polovina, znači 6, budu od strane izabranih tužilaca. To su neke ključne preporuke koje je prepoznala i stručna javnost, a koje je i Venecijanska komisija na koje je ukazala. Dobro. U prethodnom nacrtu amandmana Ministarstva pravde od 2018. godine Pravosudna akademija je bila predviđena kao institucija za obuku i u okviru nje bi se sprovodio i neki inicijalni odabir kandidata za sudije. U ovom nacrtu amandmana Pravosudne akademije nema i pošto je sad o tome bilo dosta reči i na javnoj raspravi, hoćete nam, Nado, reći šta je tu sporno, zbog čega smatrate da Pravosudna akademija nije mesto u Ustavu i zašto ona nije našla svoje mesto u ovom nacrtu amandmana? Da, ja moram da kažem da je Društvo sudija Srbije pozdravilo tu činjenicu, između ostalog, i zbog toga što ovaj nacrt ustavnih amandmana nije sadržao tu odredbu koju je sadržao tekst iz 2018. godine, iz više razloga. Najprije da kažem da je Društvo sudija u stvari osnivač nekadašnjeg pravosudnog centra koji je kasnije se razvio u Pravosudnu akademiju. Znači, nesporna je potreba za postojanjem institucije nadležne za obuku sudija i tužilaca, odnosno i ostalog osoblja, uopšte institucije nadležne za obuku u pravosuđu. Međutim, mi smo uvek ukazivali na to da ona ne treba da bude ustavna, da ona ne treba da bude njen položaj predviđen ustavom, odnosno Pravosudna akademija gotovo ni u jednoj zemlji nije ustavna kategorija, iako je u nekim zemljama Saveta Evrope predviđena obuka na Pravosudnoj akademiji tih zemalja kao uslov za izbor sudija. Društvo sudija je se uvek zalagalo da se svi pravosudni standardi evropskih zemalja implementiraju u naše zakonodavstvo u skladu sa našom pravnom tradicijom. S tim u vezi i konsultativno veće evropskih sudija i konsultativno veće evropskih tužilaca, o čemu je govorila Dragana kao o stručnim telima Saveta Evrope, koja zapravo formulišu pravosudne standarde, su prepoznali te različite sisteme koje postoje u 47 zemalja Saveta Evrope. Različiti su putevi za dolazak na sudijsku funkciju. Ako bi se Pravosudna akademija postavila kao uslov za ulazak u pravosuđe, kao uslov za stupanje na pravosudnu funkciju, time bi se, po našem dubokom uverenju, otvorio jedan drugi zaobilazan put za politizaciju pravosuđa. Pre svega zato što
sadašnja Pravosudna akademija nema garancije nezavisnosti. Obukom sudija i tužilaca trebalo bi da rukovodi Visoki savet sudstva, odnosno da samo sudstvo uređuje obuku. U suprotnom, mi bismo došli u situaciju da izborom za, odnosno stupanjem na početnu obuku, a o tome odlučuje tamo neka komisija u okviru posebne institucije Pravosudne akademije, vi ste faktički došli u situaciju da već stupanjem na tu početnu obuku, ukoliko završite tu obuku sa nekim uspehom, da je vama već garantovan izbor na sudijsku i tužilačku funkciju. Što nije dobro iz više razloga, pre svega zato što, kao što sam rekla, sama Pravosudna akademija nema garancije nezavisnosti. Mi ne znamo kako će se birati, niti može sudstvo da utiče na to kako će se birati polaznici Pravosudne akademije. A na drugi način, time bi se faktički vezale ruke Visokom savetu sudstva i on bi se onemogućio da vrši svoju ustavnom utvrđenu funkciju, a to je izbor sudije i tužilaca. Ili da pojednostavi maksimalno, sudije i tužioci onda ne bi bili birani od strane Visokog saveta sudstva, od strane Pravosudne akademije. To je jedan od razloga. Drugi razlog je, kao što sam rekla, što sam Visoki savet sudstva treba da ima ingerencije nad obukom sudije i tužilaca. I to je ono o čemu je Dragana govorila, o važnosti unapređenja i reforme pravosudnih zakona koji bi svakako trebalo da budu poboljšani, mi smatramo, čak i nezavisno od toga da li će Ustav biti promenjen u delu koji se odnosi na pravosuđe. Znači, u svakom slučaju postoji mnogo prostora da se sada važeći zakoni promene i unapredi. U tom smislu smatramo da je bolje doneti jedan sveobuhvatan zakon o obuci, a ne, kao što je Dragana već govorila, da se zakon nazove po instituciji, pa da se obuka uklopi u zakon o instituciji, umesto da institucija nadležna za obuku bude deo zakona o obuci. Nadam se da nisam ovo mnogo iskomplikovala, ali ponavljam, nije sporno u obuku da postoji i da je vrlo važno da postoji obuka sudija i samim tim institucije koja je nadležna za obuku sudija i tužilaca, pa i ostalih zaposlenih u pravosuđu, sudijskih pomoćnika, sudijskih saradnika, sudijskih pripravnika, pa čak i šire pravosudnog osoblja u najširem smislu te reči. Ali sadašnja Pravosudna akademija je do sada nije ispunjavala te zahteve na zadovoljavajući način i mi se zaista nadamo i radit ćemo na tome da ona unapredi pre svega svoje kapacitete. Što ne znači da u nekom doglednom roku, kada bi se ispunila ove garancije nezavisnosti, kada bi se ona zaista razvila u jednu sveobuhvatnu instituciju za obuku, ne bi možda mogla da u nekom budućem, ali zaista u nekoj daljoj budućnosti, bude i ustavna kategorija, iako za tim sada čak ni u uporednom pravu nemate mnogo potvrde. Mislim da čak jedina zemlja koja je ustavom predvidela instituciju nadležnu za obuku u pravosuđu je Albanija, čini mi se, ispravite me pogrešim. Dakle, sama po sebi to nije ustavna materija. Obuka sudije i tužilaca ne bi trebalo da bude ustavna materija. To je još jedan razlog više u prilog ovome što mi tvrdimo, ali naravno najvažniji je ovaj da bi se time, uvođenjem na način na koji je to bilo predviđeno tekstom iz 2018. godine, time bi se omogućilo, da kažem, jedan skriveni zaobilazan put politizacije i uticaja i izvršne i zakonodavne vlasti na izbor sudije i tužilaca. Na jednoj strani bi predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti istupili iz Visokog saveta, na što se i sama ova država obavezala akcionim planom, a na drugoj strani bi oni imali uticaj na izbor korisnika početne obuke i samim tim na izbor budućih sudija i tužilaca. Da, ako mogu da se nadovežem na Nadu, kada bi se u stvari sve postavilo u službu Pravosudne akademije, onda bi u stvari sam Visoki savet sudstva kao telo koje treba da bira sudije u stvari potpuno lišio tog ovlašćenja i te odgovornosti.
onda bi se izbor sudija, u stvari, Visoki savet sudstva bi postao samo protočni bojler za imenovanje onih koji su završili Pravosudnu akademiju, a koji su pre nekoliko godina, kada su stupili u Pravosudnu akademiju, selektirani na način na koji mi ne znamo, jedan netransparentan način, i od ljudi koji nemaju nikakvu, da tako kažem, odgovornost za to da budu, i nije im povereno da oni biraju buduće sudije. A inače, drago mi je što je to i Venecijanska komisija prihvatila, da Pravosudna akademija nije ustavna kategorija i ne treba da bude, i što je to prihvatila čak i Evropska komisija u svom izveštaju o napretku, koji je sad prekjuče valjda objavljen. Iako Evropska komisija kaže na mnogo mesta da je najvažnije da se ojača način izbora sudija i tužilaca, naravno, ali mi sad pričamo o sudijama, tako da ovaj ulaz na sudijsku funkciju, stupanje na sudijsku funkciju bude u stvari na bazi stručnosti i vrednosti koje ti ljudi imaju, koji bivaju imenovani na tu funkciju. Znači, ono što je svrha jeste da u pravosuđe ulaze stručnjaci, stručni ljudi od integriteta. To je ono čemu mi težimo i čemu treba da težimo, a da li će ti stručni ljudi od integriteta ući tako što će biti formirani u Pravosudnoj akademiji, ili što će biti formirani u jednom sistemu u kome mentorskom, da tako kažem, koji je bio naš sistem decenijama, jer smo mi pravosuđe gradili po principu onog koji je postojalo u Austriji. To je potpuno svejedno. Kako su oni formirani tako da budu stručni i od integriteta, potpuno je svejedno. Važno je da su takvi, da mi pouzdano znamo da su takvi i da takvi ulaze u sistem i da će takvi biti sudije. Tako da, recimo, mi imamo situaciju da u Francuskoj postoji akademija koja je postala uzor, primer nekim zemljama kao što je Portugalija, Španija, Italija, Rumunija, koja obučava buduće sudije. Ona nije ustavna kategorija, iako ona postoji već od 50-ih godina. U Francuskoj ona nije ustavna kategorija i sasvim normalno postoji, tako da će i naša Pravosudna akademija sasvim sigurno postojati, imaće važnu ulogu, ali je važno da ona jača u dva smisla. Jedan je da bude nezavisna institucija, što danas ona nije ni u formalnom smislu, ani faktički ona nije nezavisna institucija od drugih političkih vlasti, da tako kažem, a druga je da ima kapacitete da pruža obuku, i to ne samo tu početnu za one kandidate koji se školuju da budu sudije, nego i kontinuiranu obuku za sudije koje su već na mestu, koje moraju da unapređuju stalno svoje kapacitete, a ukoliko se detektuje da neki od sudija, da tako kažem, šlajfa u nekoj materiji, u nekoj oblasti, da pruže takvom stručnjaku, da pruže podršku i da mu pojačaju znanje. To do sada naša akademija nije imala, i to su uočile čak i radna grupa koja je radila analizu funkcionisanja Pravosudne akademije 2013. godine, to je uočila i tako zaključila, pa je onda i radna grupa koja je radila pravnu analizu ustavnog okvira za pravosuđe 2014. takođe to uočila i rekla, ne možemo staviti Pravosudnu akademiju u ustav, jer ona je još uvek nejaka institucija, još uvek je zavisna od političkih vlasti, još uvek nema kapacitete da pruži tako važnu funkciju, da mi pouzdano znamo da će ona, da tako kažem, formirati stručne ljude od integriteta za sudije. I u ostalom, Evropska komisija, koja je jako puno u zadnjih, ajde da ne kažem 15 godina, ali jedno 12-13 godina, jako puno pomagala Pravosudnu akademiju, jako puno sredstava
u nju uložila, kada je 2016. godine i ona sama pravila analizu efekata, zaključila je da tu postoji puno nedostataka i konačno u ovom izveštaju o napretku prihvatila je da Pravosudna akademija još uvek ne može da na sebe preuzme takvu odgovornost da postane jedino mesto ulaska u pravosuđe. Na nama će biti sada, mislim na nama, hoću reći na svima u Srbiji koji odlučuju, koji menjaju zakone, da razmisle ponovo šta mi hoćemo, u stvari na koji način treba da izgleda obuka i to kako ona koja je početna za sudije, tako i ona koje za sudije koji su već izabrani, kao što reče Nada, za saradnike, sudijske pomoćnike, a to se odnosi i na tužioce, pa čak i na sudijsko osoblje, da li, šta mi hoćemo, da li je nama cilj da imamo nešto što će se zvati Pravosudna akademija, kao što se zove u nekim drugim državama Evrope, ili nam je cilj da imamo takvu vrstu obuke koja će nam stvarati stručnjake od integriteta i da onda s tim u vezi osmišljavamo kako sve ta obuka treba da izgleda i ko će biti odgovoran za nju. Ako shvatimo ovo drugo, ako se za to opredelimo, onda će u stvari taj deo obuci sudija pretrpeti dosta značajne promjene koje će omogućiti da ovako prosto ta obuka počne da se obavlja na jedan mnogo kvalitetniji način, kontrolabilniji, usmereniji i efikasniji način. Spomenuli ste na početku da pojedini narodni poslanici nisu zadovoljni ovim nacrtom izmena Ustava. Šta je to što im smeta? Smeta im to što Skupština više neće moći da tako kažem, odlučuje ko ulazi u pravosuđe, ko će biti tužilac i ko će biti sudija na početku. Neće više biti biranja na taj probni trogodišnji mandat. Oni smatraju da je ipak, da Skupština je ta koja može bolje da proceni ko to ulazi u pravosuđe. Mi smo i sada imali pre neki dan situaciju u Narodnoj skupštini da su pojedini predlozi za izbor za sudije bili osporeni, predlozi Visokog saveta sudstva da su bili osporeni i da su onda bili osporeni na način rečeno je bilo onako paušalno, nije svaki pojedinačno kandidat ili neki pojedinačno kandidat bio osporen, ali je bilo rečeno da pojedini kandidati nisu prošli bezbednosne provere. To zaista, znate, poslanici u Skupštini su u kontaktu sa građanima, oni zaista na terenu, u svojim mestima mogu da imaju i tekako neke informacije koje dolaze od komšija, od saradnika određenih ljudi, iz porodica, mogu da imaju različite vrste informacija, mnogo više nego što recimo može da ima Visoki savet sudstva, ali te informacije ne moraju da budu tačne. Ja recimo lično, ja smatram da bi stvarno morali da znamo koji ljudi postaju sudije ili tužioci, ali isto tako koji ljudi postaju i poslanici, a posebno koji postaju ministri, predsjednik Republike i tako dalje. Svako od njih bi morao, ombudsman ili bilo koji državni funkcioner visokog ranga, svako od njih bi morao da prođe neku vrstu bezbednosne provere. Ali to je veoma osetljivo pitanje, postavlja se pitanje, prvo to nije zakonom trenutno ni predviđeno kao uslov, ali i postavlja se pitanje ko vrši i na osnovu čega vrši tu bezbednostnu proveru i opet se postavlja pitanje da li će onda neka tela, možda državna bezbednost ili neko drugo telo, ne znam tačno koje u tom sistemu, biti neko ko u stvari bira ili ne bira sudiju. To je veoma osetljivo pitanje i mislim da ne bi poslanici trebalo da postupaju na takav način ako imaju konkretne razloge zašto smatraju da neki pojedini kandidat treba da bude preispitan. Oni bi trebalo još u fazi kada dobiju predlog Visokog saveta sudstva i kada je stvar još uvek na odboru skupštinskom za pravosuđe, da te, da tako kažem, zabrinutosti tada iskažu da eventualno vrate
Visokom savetu sudstva da on to proveri, a ne da idemo, da tako kažem, kao da čekamo namerno da dođe skupština, sednica skupštine koja se prenosi u javnosti i da onda u stvari na neki način diskvalifikujemo rad Visokog saveta sudstva, predloge Visokog saveta sudstva time što ćemo iznositi nešto što nije potkrepljeno, samo neke zebnje ili neke glasine ili tako nešto. Mislim da bi to trebalo da shvatimo i poslanici i Visoki savet sudstva, da su oni na jednom zadatku, a to je na zadatku da, da dopunjuju ovaj jednu granu državne vlasti kao što je sudstvo i da onda u zajedničkom interesu sarađuju tako da ne urušavaju u poverenje jedni u druge. Da, upravo dok to pričate i stiglo pitanje zbog čega strukovna udruženja nisu reagovala na te prilikom izbora sudija na sednici 13.10. zbog čega strukovna udruženja nisu reagovala na te ispade poslanika, da kažemo, uvrede izrečene na račun sudijskih pomoćnika. Ja moram da vam kažem da mi prosto nismo imali vremena. Mislim, Društvo sudija Srbije. Mi smo zadnjih mjesec dana svakog radnog dana imali obaveze, radili smo, evo najprostije, mislim, prosto da vam kažem, radili smo strateško planiranje. To znači da smo posle našeg radnog vremena dolazili kući umorni potpuno i da smo onda od petka, od 3 popodne nakon našeg rada odlazili i petak i subotu i nedelju do 6 sati radili to strateško planiranje koje još nismo završili, treba još jednom da se sastanemo. Dakle, bukvalno mi nismo stigli da reagujemo na te stvari. Ali evo, ja sam reagovala i pre nego što sam videla to pitanje, odnosno iskomentarisala sam to i pre nego što sam videla pitanje. Prosto treba ljudi da shvati da strukovno udruženje ne postoji tako što će neki ljudi ujutru u 8 sati otići, osim vas, Marko, i još jednog našeg pravnika tamo koji obavljate ipak neku vrstu tehničkih poslova. Ne idu u društvo sudija ljudi koji su zaposleni u društvu sudija, sudije koji će ujutro otići i tamo gledati šta se dešava i onda reagovati u vezi sa tim šta se dešava. Nego mi svi idemo na posao, Nada ide svakog dana da sudi, ja baš nisam povezana sa suđenjem svakog dana, ali svakog dana imam neki posao i taj posao se završava kako kad? U 4, u 6 ili i kasnije, zato što ga ima previše. I onda dolazimo isceđeni u naše porodice da se onda posvetimo, dobro, ja sad imam veliku decu, Nada ima malu i većina sudija ima malu decu i onda treba da se posvetimo porodici, kuvanju, mislim raznim drugim stvarima koje radi i svi drugi ljudi koji dođu kući posle posla u 2 ili u 3. Tako da jednostavno nemamo mi takve kapacitete, mi smo stvarno samo jedno udruženje koje se bavi jednim veoma ozbiljnim poslom i ne možemo svaki put da reagujemo. Eto, ali recimo da smo imali više vremena, da je bio neki drugi moment, reagovali. Možda, Nado, ti možeš da mi dopuniš nešto. Ja, upravo sam htjela to da kažem. Zaista nije bilo dovoljno vremena, kao što si objasnila, da se reaguje vezano konkretno za sednicu 13.10. Ali to nije jedinstveni usamljen slučaj. To se dešavalo i ranije. Osporeni su sudije za izbor na prvi izbor na sudijsku funkciju. Osporeni su i neki predsednici sudova. U nekoliko navrata, to je bilo učestalo u zadnjih par meseci, ja se sećam da smo mi izdali saopštenje i sigurno se to nalazi i na našem sajtu objavljeno Društva sudija, gde smo upravo zbog ovakvih situacija pozvali poslanike Narodne skupštine da u svakoj toj situaciji kada ospore kandidata za koji je Visoki savet sudstva našao da ispunjava sve kriterijume, da je stručan, osposobljen i dostojan, da da jasno obrazloženje kako bi se i javnost i građani, pa i sami članovi Visokog saveta sudstva koji su glasali za njega, upoznali sa tim kakve informacije oni imaju o tome. Kažem, znači, reagovali smo, možda ne u ovoj konkretnom slučaju za ovu sednicu od 13.10., ali bilo je i ukazivali smo i pozivali na to
I čak i član Visokog saveta sudstva koji je predstavio kandidata, odnosno predstavio predlog Visokog saveta na toj sednici, pozvala i zamolila narodne poslanike da obrazlože, ukoliko ospore bilo kog kandidata, da to bude ipak obrazložen predlog. Znači, moramo stvari menjati nekim upornim, konstantnim zalaganjem i ja verujem da će na kraju biti pomak, da je zaista nužno insistirati da se svaki taj osporen predlog kandidata koji je prošao i dobio glasove na Visokog saveta sudstva, da se obrazloži bilo kakvo osporavanje. Da, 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 da se obrazlože i ako je moguće, po mogućnosti, zato taj predlog prvo ide na odbor za pravosuđe, ne ide na plenarnu sednicu Skupštine. Dajte već na odboru za pravosuđe da se to čuje, da Visoki savet sudstva zamoli za neko vreme, da to proveri, pa da onda reaguje na takve stvari. Ali ako samo paušalno kažemo ima više kandidata, pa sad kažu nisu prošli bezbednosnu proveru, koji nisu prošli bezbednosnu proveru i kakva je to bezbednosna provera s obzirom na to da to nije zakonski uslov. Treba da prosto imamo to u vidu da je to zajednički državni posao ko postaje sudija i da imamo više odgovornosti za to da se ne omalovaži napor koji uloži Visoki savet sudstva. Možda on nije bio dovoljan, možda oni nisu imali sve podatke, ali će to ispitati i bolje da ispitaju ranije nego da kad se dođe do plenarne sednice. Hvala. Stiglo je pitanje koje se tiče Pravosudne akademije. Ono glasi kako mislite da bi trebalo rešiti pitanje nezavisnosti akademije i da li je nezavisnost uopšte dostižna? Pa ne znam, Nado, da li biste vi hteli ili Dragana, ko će? Pa to je jeste jedno kompleksno pitanje. Ja ću pokušati da obrazložim. Jeste dostižna, ali je to jedan dugi mukotrpan posao. Pre svega, kao što sam već govorila, nama je institucija neophodna nam je institucija nadležna za obuku u pravosuđu, kao što je danas u svim profesijama neophodno uvek kontinuiran rad i kontinuirano usavršavanje. S tim u vezi ta institucija ne bi smela da stavi akcenat, kao što je to do sada bio slučaj, isključivo na početnu obuku, već da se i u većoj meri nego što je to slučaj sa početnom obukom bavi i stalnom obukom, ili to ono što je nama nužno da bismo stvorili stručne i osposobljene sudije i tužioci i da bi oni stalno unapređivali svoje kapacitete i svoj rad. To bi se postiglo pre svega jednom temeljnom reformom Pravosudne akademije onako kako je ona sada postavljena i mi se nadamo da će, kažem, nezavisno od toga da li će ustavni amandmani biti usvojeni, ukoliko budu usvojeni onda u svakom slučaju sledi usaglašavanje zakona sa Ustavom. Čak i ukoliko ne budu usvojeni, postoji mnogo mesta da se, mnogo prostora da se sadašnji zakon o Pravosudnoj akademiji unapredi. Jedno od tih pitanja, znači ne samo u pogledu obuke, nego konkretno vezano za pitanje nezavisnosti, odnosno garancije nezavisnosti Pravosudne akademije, bi se moglo rešiti na način da ona bude u nadležnosti Visokog saveta sudstva. Znači da Visoki savet sudstva nadzire njen rad, da bude u organima upravljanja bez upliva izvršne i zakonodavne vlasti, da nadgleda sprovođenje odluke, da određuje broj kandidata, početne obuke, da se postara da svi i sudije i tužioci na stalnoj funkciji koji su već izabrani, pa i šire pravosudno osoblje, saradnici, pomoćnici itd., da budu korisnici te obuke i da u punoj meri koriste benefite jedne takve institucije koja za to mnogo mora da razvija svoje kapacitete. I ponovo bih da ponovim, mislim, Marko, vi kad ste me predstavili, rekli ste ja sam sudija Prvog osnovnog suda u Beogradu, taj sud ima trenutno oko 150 sudija, neke moje kolege, čak sve veći broj, je bio korisnik početne obuke i došli su na tu funkciju, znači to su kolege koje su podjednako stručne i osposobljene i dostojne i u tom smislu niko ne osporava njihovu stručnost. Ali ono za što se mi zalažemo je da stupanje na sudijsku i tužilačku funkciju bude podjednako dostupno svima. Znači kako korisnicima početne obuke,
tako i ostalim pravnicima koji ispunjavaju ostale zakonom propisane uslove, znači određeni broj, da su državljani Republike Srbije, da imaju određeni broj godina staža u struci, da su položili pravosudni ispit i naravno da ispunjavaju ostale kvalitete koje treba da imaju sudije i tužioci. U tom smislu, Pravosudna akademija ne bi smela da bude jedini način za ulazak u pravosuđe, ali kažem, neophodno je i nužno da ona postoji, s tim da mora da se unapredi njen rad, da se ona razvije, da razvijete svoje kapacitete, jer kažem, do sada je bilo fokus je bio isključivo na početnoj obuci. To pitanje nezavisnosti, kažem, jedan od načina je da se da Pravosudna akademija bude institucija koju će nadzirati, uređivati, kontrolisati budući Visoki tužilački savet i naravno u delu koji se odnosi na sudije Visoki savet sudstva. To je moje viđenje, ne znam, Dragana verovatno ima... Samo to dodam, slažem se potpuno sa tobom, Nado, ali prosto sam htjela da kažem da prema sadašnjem konceptu Pravosudne akademije, ja sad nisam skorije gledala zakon, ali znam da jednu trećinu članova Upravnog odbora Pravosudne akademije postavlja Ministarstvo pravde. Član Upravnog odbora Pravosudne akademije po funkciji je državni sekretar u Ministarstvu pravde. To je već dosta problematično, da tako kažem. A onda taj Upravni odbor bira ostale organe akademije, između ostalog programski savet Pravosudne akademije, koji je veoma važno telo jer on koncipira programe obuke na koje Visoki savet sudstva kasnije daje saglasnost ili ne. Isto tako, direktor Pravosudne akademije u Francuskoj, recimo, odakle je Pravosudna akademija i započela, da kažem, svoj život kao ideja, a bila je formirana zato što je Charles de Gaulle smatrao da treba da ima dve institucije koje će da mu obuče državne službenike i sudije nakon saradnje sa nacistima u Drugom svjetskom ratu. On je smatrao da mora da ojača državnu administraciju i sudstvo, pa je tako formirao te dve škole za državne službenike i Pravosudnu akademiju. E sad, recimo, direktor Pravosudne akademije u Francuskoj i u svakoj drugoj zemlji gde dobro funkcionišu Pravosudne akademije je uvek sudija. Uvek sudija. I to sudija sa veoma dugim sudijskim stažom. To su sudije koje su obično sudije najvišeg ranga i koje su najuvažavanije među svojim kolegama. Možemo mi da budemo sudije visokog ranga, ali nismo mi svi podjednako dobri. Prosto nismo, ljudi smo i različito nas gledaju i kolege i različito znanje imamo. Znači, tamo su sudije najvišeg ranga koje su neosporno najveći stručnjaci. Oni su, recimo, direktori Pravosudne akademije. Prvo to. Pa već kad bilo ko dođe da razgovara sa takvim direktorom Pravosudne akademije, već je to jedna druga vrsta odnosa. On zna šta je suština sudijske funkcije, on zna da ne treba da mu se mešaju u rad ni njemu, ni ostalim ljudima koji to rade. Onda, recimo, u Portugaliji Visoki savet pravosuđa, oni imaju, to je zajednički za sudije i tužioce, on sprovodi selekciju polaznika Pravosudne akademije. Znači, on odlučuje ko će od polaznika da uđe u Pravosudnu akademiju, a ne sama akademija za sebe. Pa zatim on posle toga i vrednuje taj rad i tako dalje. Postoje različiti modaliteti. Društvo sudija je više puta pravilo međunarodne konferencije s tim u vezi i mislim da imamo najmanje dve publikacije koje se tiču različitih iskustava u oblasti obuke sudija i različitih mehanizama, bilo što je to neki trening centar, bilo što je Pravosudna akademija u pitanju, i onda se u detalje objašnjava kako to funkcioniše, koji su sve mehanizmi potrebni da bi se obezbedila nezavisnost akademije. Nezavisnost ne može da se propiše, ona ne može da se deklariše samo pa da se kaže akademija je nezavisna i da mislimo da će biti nezavisna. Ne, neće. Moraju da budu prvo njeni organi
takvi da, da svojim sastavom garantuju nezavisan rad akademije, a onda moraju da budu i procedure tako napravljene i nadležnosti tako izdeljene s jedne strane između akademije koja treba da bude, kad jednom dobije da radi to što mu je, što je zakonom povereno, mora da bude nezavisna, ali istovremeno mora da budu neki važni procesi kao što je selekcija ili kao što su ti programi, moraju da budu iskontrolisani od strane Visokog saveta sudstva koji bi bio tu čuvar nezavisnosti i same te institucije, jer ona mora da iznedri ljude koji su nezavisni da bi ušli u pravosuđe. Moraju ljude otvorenog uma da napravi sudije, moraju da razumeju te sudije koje se prvi put obučavaju, mislim koji se obučavaju da postanu sudije po prvi put. Oni nisu samo, ne treba da budu samo pravnici koji su nabiflali svoje znanje, pa ga sad još malo na fakultetu, pa ga sad još i pojačavaju ponovo sve to isto znanje u akademiji. Akademija mora mnogo više da se bavi praktičnim znanjem sudija, njihovim kapacitetima u određenim situacijama. Ja se sećam kad sam bila u Francuskoj i gledala tu u Bordeaux, tu akademiju. I sad vi imate grupu sa kojom radi mentor. A mentori tek, koji rade na akademiji, i oni moraju da budu najuvažavanije sudije sa velikim sudijskim iskustvom. Ne neki koji su juče ili pre tri godine postale sudije, nego gde se zna prosto, koji uživaju poverenje svojih kolega i saradnika i sudija, oni treba da budu mentori i to treba da bude standardizovano i njihov rad treba da se vrednuje na odgovarajući način i njihov rad treba da bude unificiran na odgovarajući način, što sve nije slučaj kod nas. Ali sam gledala, recimo, mentor sedi sa nekoliko polaznika Pravosudne akademije, odnosno šeta se, priča se, oni rade simulaciju suđenja u kojoj zapisničar piše zapisnik, a polaznik obuke koji je će postati sudija, diktira taj zapisnik i sada tu postoje, čak ponekada tamo kod njih postoje i glumci koji su glume okrivljenog ili advokata ili tako nešto. Sada se to traje neko vreme, jedno sat i po, dva sata i onda taj mentor prođe i samo isključi kompjuter i struje, onako izvuče onaj gajtan. I sad odjednom sve pada u vodu. Nema više zapisnika, nema kompjutera, ne zna šta će da se dešava. I onda vi u stvari tu kao mentor stupate na snagu i onda tu u stvari počinjete da učite polaznika Pravosudne akademije kako da reaguje. Šta da se desi u toj situaciji koja se dešava i tekako u realnom životu. Šta sad onda uradi sa svim tim, propao mu je rad, svedok je došao iz bolnice, recimo bolestan pred smrt, došao je da da svoj iskaz, odjednom više tog iskaza nema. To su oni kapaciteti koje sudija takođe mora da ima, koji se ne uči na fakultetu, nego se uče upravo u takvim školama, u takvim radionicama, u takvim sistemima. A to kod nas se malo dešava, to je samo jedan prosti primer, a ima ih jako puno. Drugo, u akademiji se uči šta je svrha sudijskog posla, u kakvom društvu mi živimo. Malo širi procesi društveni se uče. I ne samo društveni unutar nas, nego globalno šta se dešava. Čega smo mi, naše društvo, čega je sve trend? Šta se to dešava? Zašto oni smanjuju broj sudija? Zašto kod nas, u našoj državi, ima veći broj sudija nego što je i uvek je bio veći broj sudija u Jugoslaviji po 100.000 stanovnika nego što je to bilo u nekim zapadnoevropskim državama. Kao što smo sad mogli da se uverimo za vreme korone da mi imamo mnogo bolje organizovanu službu primarne zdravstvene zaštite nego što to imaju neke države na čijem zdravstvu vi možete da im pozavidite, jer je to space shuttle zdravstvo, šta sve oni mogu da rade. U Italiji idemo, jel, u Italiju da se transplantiraju jetre, odlazite na neka jako skupe zahvate koje mi možemo samo da sanjamo ovde da će biti nekada obavljeni, ali smo imali primarnu zaštitu mnogo bolje organizovanu nego što su imale te države.
Dakle, moramo da razumemo zašto se mi razlikujemo, zašto se naše pravosuđe, zašto se naš sudski sistem razlikuje od sudskog sistema tamo i zašto kad nam oni kažu treba da uradite ovo, ili ne smete da zaposlite toliko sudija, morate da smanjite, mi kažemo ne, naši ljudi su se izborili u zadnjih 70-80 godina da imaju pravo na pristup sudu, oni su naučili da mogu da podnose tužbu i da isteruju mak na konac i ne neka isteruju taj slobodarski, kako da kažem, podloga kod naših ljudi koja postoji i treba da se održava. Oni hoće da isteruju svoje pravo i treba da ga isteruju i zato mi moramo, zato kod nas ima mnogo predmeta, mnogo više predmeta po jednom sudiji nego što postoji u Italiji ili u Nemačkoj, gde je usput budi rečeno i pravni sistem mnogo bolje organizovan i sa mnogo manje distrakcija i promena u toku poslednjih decenija. I mi zato ne možemo da prihvatimo takvu vašu poruku. Znači, to je nešto što Pravosudna akademija mora da obezbedi. Da ti mladi ljudi koji ulaze u sudski sistem razumeju gde ulaze, razumeju društvo u kome žive, razumeju svet u kome se nalazi naše društvo i prihvataju ono što je primenjivo, što je moguće, što je u skladu sa onim što je naša tradicija, i što su naše mogućnosti i ne prihvataju i principijelno ne prihvataju i imaju razloge zašto ne prihvataju to što im se preporučuje. Jer ja sam sasvim sigurna da kada bismo mi objasnili strancima i Svetskoj banci koja pravi funkcionalnu analizu pravosuđa i Evropskoj komisiji, kada bismo mi objasnili da nešto što oni od nas traže i što negde drugde funkcioniše, kod nas ne može i ne, prosto nije sprovodivo, onda bi i oni ne bi to od nas tražili. Takvi ljudi, ljudi koji su otvoreni za različite društvene probleme, koji sa punom odgovornošću ulaze u pravosuđe, koji znaju da su prema njima postavljeni mnogo viši standardi nego prema i zahtjevi društveni nego prema bilo kojim drugim ljudima, takvi ljudi ulaze odgovorno u pravosuđe i oni će dobro da radi u tom pravosuđu. E, takve ljude Pravosudna akademija treba da obrazuje. Znači, ljude, to je ono što kažem, stručnjake od integriteta, a ne pravničke čate koji će znati dobro gde se šta u zakonu nalazi. Pa to može svako. E, to je ono što ja kažem, naravno, nezavisnost i akademije, kao i nezavisnost sudstva, jeste jedan cilj kome svako društvo teži. Taj cilj nikad nije postignut. I u ovim državama gde mi mislimo, u koje se mi ugledamo, to je neprestana borba. I stalno mi vidimo i sada u mnogim državama Evropske unije koliko u stvari postoje koliko postoje osipanja tog stanja nezavisnosti u mnogim državama. Svaka generacija ima odgovornost da se nezavisno zalaže, da ne sme da uzme zdravo za gotovo, nego mora stalno da o tome razmišlja, stalno da bude čuvar, stalno da bude otvorenih očiju, da li neko ugrožava. U ostalom, mi u sudstvu svakog dana imamo situacije koje mogu da ugroze našu nezavisnost ako im se ne odupremo. Na taj način treba ljudi da budu obrazovani u Pravosudnoj akademiji, a nažalost oni na taj način nisu obrazovani. Oni ulaze kao ljudi koji primenjuju teret dokazivanja, niste dokazali ovo, niste dokazali ono, odbijam vam zahtev, a to što oni, ono što su oni rešili predmet, a nisu rešili spor, što nisu ljudima stvarno rešili spornu situaciju i što su doneli nelogičnu odluku, to nikom ne treba. Zato ljudi jesu kivu. Tako da, eto, to je nešto, znači, za Pravosudnu akademiju ili za nezavisnost sudstva uvek može da se primeni onaj divni stih Branka Miljkovića, ali da li će sloboda umeti da peva kao što su sužnji pevali o njoj. Znači, za to stalno moramo da se borimo i to je nešto što je vredno. Taj cilj neće nikad biti dostignut, a ako nekada se i približimo njemu, neće dugo biti održan. Prosto moramo stalno da vodimo računa da nam se on ne udaljava od nas. Budući da nemamo više pitanja, mislim da je u redu da sa ovako lepim motivacionim govorom i završimo tematsku debatu.
Zahvaljujem vam se na učešću i pozivam građane da obavezno čitaju i posećuju sajt Otvorenih vrata pravosuđa, dakle da čitaju blogove koji pišu sudije, tužioci, advokati i druga stručna lica, kao i da prate dalje tematske debate. Naredna debata će biti na temu rada na crno. O svim detaljima se mogu informisati na sajtu, na Facebook stranici i na internet stranici Otvorenih vrata pravosuđa. Hvala vam na učešću. Hvala vam što ste nas pozvali. I što ste nas slušali.